Idemo dalje, idemo tako, ljudi, gas, tako. Idemo gas, ljudi, samo idemo. Gas. Idemo gas, ljudi, idemo, jače je gas. Pa evo, pravi Bog, da nama pravi min. Ja ti vidim. Eto, pravi nama. Evo. Pa ja, ja tako i ja dušam. Ja bilo šta mu kažeš, odmah ono, evo. Ja kažem, ja kažem, pravi. Od srca. Ja bi dao krv, dao, krv, treba mati krv ja dao. Dragi gledaoci, evo posljednja destinacija u krajini. Vjerujem da prepoznajete ovu lokaciju, nećemo još okrećati kameru. Odlučio sam, evo pošto sam bio u prolazu, da svratimo kod dobro poznatog Kunde. Imao sam tu želju da ga lično upoznam i da mu uručim poklon paket našeg sponzora Yavuz Company. Tako da evo odmah mi idemo prema njemu, jedva čekam da raspalimo razgovor sa njim. E sad će ovo ovako. E idemo mi prema Kundi, kod kuće je ono što je najbitnije. E sad, da sam ja vama rekao da sam došao kod Seada Sarkića, vi bi kontali ko je to. A obzirom da sam rekao Kunda, za Kundu svi znaju, gdje si kume? O, gdje ti, brate moj, kako je? Drago mi je, brate, da te upoznam. I meni je drago, gledaj baš ti i tebe. Pa šta tu, ima, brate, kako život, brate? Evo, dobro, brate moj. Vidi kume, na fake, ovaj jedini paket je namijenjen tebi. Neko, hvala, hvala brate moj. Vjeruj mi, nije namjenski. Nekako smo mi to snimali da. I ostalo nam. I prolazim pored tvoje kuće i rekao, odo Kundi, Kundina na fake. To, brate, moja faka, moja, niko ne zna moju faku. Kako životariš? Evo, hvala Bogu, dobro, djeco, fino, polako, djeco i tako. Jesi ti kume svjestan koliko si ti poznat? Jesu, jesu, Bog za sve. Jesi kume poznati nekakav predsjednik države? To, da... kume, to! Kakav predsjednik države, kume, tebe svi znaju kume. Mene znaju svako, mene nema i policija i naše i granice policija, sve znade mene. Jel da kad odeš u prodavnicu, kume se prilaze? Evo, dane ja baš, dane, meni maše policija, dane. Prepoznali. Grade svoje. A gdje, ošao je gore, ošao je gore, Sani, nije, da, Sani, Suke, Sani, mene policija, kad je, gdje je Kunda? Kraj, kad je, gdje je kraj, mi tebe znade. Joj, kume, otišao si daleko, kume, sa popularnosti, kume. A jebe, kume, eto, jope, nastaj, evo, nastaj, nastaj, jope, naš, mene, moju kuću, hvala te, eto, našu, jope. Moram da zahvalim tvom rođu što mi je pokazao. Evo, jestu, to je moj rođo, to je, mami, mami, hama, brat,
mami, hame, brate, to je dva brata, mi bi bilo. Ono, brate. A vidiš kume, ja sam mislio... A doći, ja, kad je doći, Bogu, hoće Bogu doći. Da, posjetiš ga. Pašću, mora doći. I ja rekao, aj, doći Bogu. Eto, trebaš otići za... Hoće Bogu, hoće, to je meni krv, pa to ti, je krv. Ti kume, Bog ti dao, nisi u centru Kladuše, ti si na ulazu, jel da je ulaz Kladuše? Jesu, jesu, Kladuše, ja nema mar biti... Mislim, teritorija Kladuše. Da, Križovoć, nema meni puno ići u ovoj, nema mar biti, hajde, im kaže 100 metra, blizu grada. To je 5 minuta, to je 5 grada, eto. Kako ide posao, kume? Pa kako dobro. Kako ide snimanje, kume, emisija? Dobro, emisija ide fino, Mečo je dođe fino. Ono je meni, kaže krv. I evo vi dođe, malo i to, malo šale. Svi gleda, vi svi gleda, to vi svi gleda, meni je to svi da. Svi gledamo, kume. I Mečo je sve pravi. Znaš šta mi je žao što Mecu još nisam upoznao? Eto, bit će biti prilike. E, bit će prilike, ću ići kao pite. Mako ću doći, on ima posle, doći mi maš od gore. Eto vidiš. Doće, mašu doće. Boga doće mi. Meca je, čuo sam da je dobar lik, tako jest, da ne lik. Sumnjam u to da nije dobar. E, like, jes, evo, maču je, svike, evo maču je, davo je 500, još 600, mani davo. I kade, mene neće moja djece glana biti. To si mi pričao, prije snimanja ove emisije. Tako, neće biti glada glana, kade ja tu, moja djeca neće biti glana. Svaka čast, Bogdan. Tako je. A reci mi, djevojčica nema velikih problema s vidom, jel da, kume? Koja? Ova što nosi naočale. A ima sada, kada je sada dobro, sada dobro vidi, ja. Hvala Bogu. Ima ova druga slabo nosi, ima i staće te. Ne, ona kada dobro vidi. Ti ne dobro vidi. Staće. Ja, dobro. Da, staće, ništa. Uglavnom, kume, fali li ti šta, kume? Hvala Bogu, ima, hvala Bogu, sve. Ima, hvala, ja volim vidi došli. Na faka, kume, faka, vjeruj mi, jes, kume, da jes, na faka. Jeste, drago mi je, baš prolazili puno. Prolazili smo pored tvoje kuće i Haso me, kaže, eno, kunde, reko, idem da ga upoznam, hvala. Ne zanima me. E, neka, hvala Bogu, meni je drago, meni je baš fino, drago, došli malo vidi mene i tako. Imali smo, kume, puno snimanja, 2 dana sam, kume, u Ukrajini. Znam ja kako. I tebe sam, evo, ti si mi stao šlag na tortu, da. Kume, ti si zadnje snimanje i ja idem put. Idem put na kraju tu. Tako je. Tako je, hvala. E, i ja ću doći. Ti do kako došao meni i ja ću tebe naći gore. Ja to meću, ja... Da ti pokažem i kulu zmaja od Bosne, da ti pokažem stari grad u Srebreniku. Hoću sve proći gore. Da vidiš gore. Mora biti i proći, bit će jedan, dva, tri dana. Biće jedan, dva, tri dana gore. To trebaš avanturu napraviti s mecom. Hoću, bit će dva, tri dana, malo će proći, malo, mora biti koga će naći, gdje će doći mašu, eto gore. Eto, Bože, zdravlje, eto i ljeto ide i... Ide je leto, hvala Bogu, jesu, fino vrijeme, baš, super vrijeme pravo. Ovaca, kume, ima? Ima, hvala Bogu, imam. Eto, hvala Bogu, imam. Samo ovce imaš? Imam ovce samo, eto. Ja. I meni je meća pomoć ovce i imam, ja uzo nešto i tako. Ja. Kume, ima jedna ekskluziva, ne znam da li si to pričao u videu. Da. Ženiš se uskoro, jesi pričao? Jesu ženi. Meni je meća biti kum. A, meca će stvarno biti... Stane će, on je ukada djelo, uzo djelo, evo tu djelo uzo. Znači, od djela je spremno. Evo, djelo je tu. Ići Bogu. Odakle je nevjesta, kume? Gore je Bugo. Ama Bugojno. Bugo, ja bio gore i znade, ona me zvao ići sigurno, ona je reka 100%. 100%. Kako si, kume, upoznao? Upoznao bio jedno dvije semce bio. A bio si kod nje? Da, stanu. I upoznao li stanu. Stanu. Bio stanu, pio kafu. E, mašala, neke s hajrom. E, hvala. Reci hvala. Kume, kad će otprilike biti svadba? Pa ja mislim, ona kaže 20 dana, ona će biti... Sad će to? Sad će to brže proći. Sad će slatka kod kunde, Boga mi. Pa da, svat će sviju, i rođu, i tebe, i toga šefa, ova gore, ona... Drago mi je, znaš šta mi je drago što si našao, pronašao sebi nekoga, da nisi ti star, kume, treba žena, treba. E, treba Bogu kući, ja sam juke, ja se kupi juke, kvate, kupi ovakvog juke, a ne znam, pitao, ima doće prava žena. Dođe kuća prava žena. Moram da pohvalim, iako si sam sa tolkom djecom, kuća ti je... Bravo, kume, bravo, saka sat, bravo. Moram ti priznanje veliko da, bravo, kume. Bravo, saka sat, bravo. Hvala. Nemam riječ, kume, stvarno držite ovu, znači nemam... Moram, taću, moram. Zanijemio sam kad sam ušao, vjeruješ? Eto, vidi, eto. Brate, hvala. Velika je to, da kažem, velika je to stvar. E, jebe, taću, moram biti. Muško, da, eto.
tolika djeca, opet su zdravi živi, a opet nekako uspiješ to sve da... Šta će Mateo njiho ostati, kako je ova godina dana, ostati ova godina dana, Pempas, ja ostati. Teče, ne vem ti sad. Dobre. Ona, ja, ovoj bližan, ja neću lako, ja šta priča, isto priča. Ja. Priča isto. Ovo su gore rati i ona bila je tam, evo gdje moj rođe leži, ona ovoj, kada je mene boli stama, boli me. Kada je mene boli, ajmo. A dobro, hajde, ja mi se boli. Ona pravi, ona pravi. Ona je malo Boga, ja, ošao rati. I došao kući, bila je pola tri. Bila je pola tri, djeca idu gore. Ide šumec, kada je mama poslala nam greme. Kruh, ja ne gre. A ima greme, evo sad. Greme ima kruh, nade. Slovo, ništa, ja došao u kuć, djecu, šta. I ona je tu, ovo je put, a nadal put, sad. Vi sad prosi. Da, ja. Meni ide gore, a dole. Evo, ovo je tu dole došao i bajko je digao, čuo je. Bajko ja, ovo. I došao je tu, preše puta, tude, došao je lupo, tupo, ja zvao je police, sasta je bilo i tu koja je mene, počeo je tući, ja police, bilo, samo je se zove mene, mi će to rešiti. Znači, bilo je svega. I hvala Bogu, rekao je, sad je kraj. To je bio kraj. Malo kume, koliko ima vremena kako je stodio? Jo, ima, evo, sad je, evo, nije ona ošla jedan put, ošla ona 100 puta. A znači s nju vraćao kuma? Vraćao plica, vraća, vidi plica, vidi tu, nema žene i oni kane sa sve. Ona kuma nije dolazila da vidi djecu? Da, o, kaki. O Bože. Kaki, ništa. I ja, bome, došao je tako. I priči, o priči, kako će ja biti pjen? Ajte, dojte. Dojte. Kad priča kao će nizi sveh gdje će biti djan i znaš šte, a Pantić je dobra, kome je ona jebao smrti moj, mrtvo. Pantić je dobra, nek sad dođe. Moj mi je mrtvo mate. Znaš kako kume? Eto. Eto, prošao si kroz te nekakve ružne trenutke, ali evo opet je Bog obradovao. Hvala Bogu, i opet, ono drugu, moja djeca lipa i to. Neko. Ono drugu nećemo ni pomljati, ona je malo i bilo. Dobro, to ona neće, kaže njihova mati. Nisi pričao o tome. Ne, ni to njihova mati, ja pričam, mene to briga. Njihova, ja pričam kako ona mene to bruka. Ja. E, neće više brukati, dosta je bilo. Ja, kraj. Ti spodvukao si tu. Ja spagu, to je to, onda i tvako i to je to. Eto, ne znam. Ljepota, Bože. Eto, znači, je završio si to poglavlje, hajmo dalje. Eto. Ali na lijepom sekunda mjesto, jesu, ajmo, fino. Vidiš ko jesu. Dole, gledaj, ljepote. Fino je ime, to tako i tako. Kako život ide, tako ide ja. Život. Zemlje ima, vidim dosta. Ima, hvala Bogu, koliko je, ima malo, nema toliko zemlje, malo šume i tako. Tako. Lijepo, široko ti je i... Eto, fino, lijepo. Hvala Bogu, eto, to je to. Kuću si renovirao skoro, jel da? Jesu, hvala ovo popravio. Jesu, Bogu, jesu i eto, i mora biti i zadnje čuću. Kako je Čučo čovjek? Čučo. Čučo, ko je da. To? Čučo, kaže se Čučo. Ne znam kume. E, on je rekao meni sad hoće raditi. Rekao je, on 100%, ja mislim od te godine raditi, van djeca bude top, van lipiti. A ja ću sad raditi, od te, ovo sad se raditi, ploće, ovo sve, dige ploće i djeca, malo nešto gore sveti. A ima još posla, jel da? A ima, polak, ne me sti sve, polak sve. Da. Ima donos dobri ljudi, ali ja. Ima dobri ljudi, ima dođu mene viti i djecu mene cijeni. Mene cijeni ja stito lako fino. Evo, koji ti sad ko sad drži u. Eto, dolaze da tu poznaju. Poze sve kako je kaf piti. Joj, nema koji stran mene vidi. Gdje skuma svira. Ja čuva ovo se mene svira. Svira, Bogu, svira. Ko je bio svira? Ti kad izađeš u grad trebaš kapu staviti da ti ko ne prepoznaje. Da, hej, nekaj. Nekaj, ja volim drus, ja volim neko dođe, ja volim, vi došli i, no kako, firme, ja cijeni ko me dođe, cijeni i ko me dođe kao, znaš kako. Razumijem, ja svaka to cijeni, čast. Ja to cijeni, sve. Nije ti Slava ono udarila u glavu? Ma nije, polako se. Šalim se malo. Ništa, hej, šalim malo, šta će. Pa ti spoznatiji nego bilo koji... Tito. Voditelj, ono, neko, kakav Tito je, tako je. Bio mala maca. Mala maca, tako. Koja. E, znaš šta kume trebaš? Da. Nemojte prekidat kume ono što ste snimali. Koju?
ono sa mecom. Aha, kliž. Aha, vaš rekao je sad, idemo kliž mecu, idemo, mora biti prati. Ide kliž, on rekao sam, ide mi kliž, sad će prati, kliž ide. Znaš što ti to govorim, ne znam da li si dobio informaciju, mnogi su ljudi u problemima. Da. Imaju brige, koje što i mi svi imamo. I razono da si, znači ljudi te vole gledati i nasmiješ. Jes, jes, jes. Znam da ti tu malo i odglumiš neke situacije. Ma malo, ne, malo ne, taču, i on je malo, ja. I šališ to sve, malo šale malo i tako. Malo to ukrasi. Malo kruće, to dobro, viro, to gleda narod, je to bravo. Znači, evo, sad jadi Ramazan je trebno. Maza, pa... e, kad ne maza, sad ću bi opet kliz i tako. Znači, nećete prestajati. A ne, idemo dalje. O, idemo gas dalje, idemo ljudi dalje, ja. Gas. Jel bilo je tu komentara? A joj, šta je, je, tak, tu je, sve da neću dalje da prijeti. Da ti ne govori. Ne ide. Uglavnom, ono sve što je bilo, to nije istina. Nije istina, to, to tako je. Čini mi se, kako sam ja uspio da vidim zabavnog karaktera, rekao sam malo prije, vi to malo dočarate jest. Još. Jes, tako. Začinite da to ljudima bude smijeti. Je, tako je. Tako je, brate moj. Ja. Evo, skoro ste opet, skoro ste izbacili, neko, na kuli ste snimali. Jes kuli, jes tako, malo jeb, šale, malo tako. Čemu ste pričali kuli? O, sasta nešto, ja ti gledoš ti, ja ti neću sad da dađe. Neko. Čekaj, stop. Reci mi kakvi su problemi ono sa internetom, daj mi to reci. Šta? O, o, inter, bogo, eto, imao, imao inter, ono je to rješio, kada je brate, brate, to je rješio sve, imao inter 500 i još nešto, 520. Idem to rješio, u svoj dol to rješio, moj brat to rješio. Znači ono što se u zatvor, on, da. Ono je zezanjka žija. Sud, i on kada je, ovako mi kada je... A čekaj, stvarno dobio sa suda? Jesu Bogu, suda mi je došao čambi. Ja mislio li se zezate Bogu? Nije, ko jesu Bogu, čambi, moram, on kada je, gdje su teba, dajte mi je to vama, ja moram sudu, ti platu to, sudu, vidi. Sud, i čambi, čambi, ti je rešio kuna, hajte kada samo, neće mi rešio. Ja sam mogao mislio ako vi zezate. Nikak, nije zezat, nisi djeci. Ja. Eto. Ima ja pi... Ne, ne, ne. Nisam mislio da se zezdaš za dug. Kada je, ko će, kaže o meni, kada je, ko će mi to plati? Kada je plati mene, Bog. Bog je plati meni. Eto, Bog me to će platiti. Ne može niko ničije na fake uzeti. E tako, ekum, e tako. Bravo. Mislim što malo prije rekao, evo, da sam znao da će, da će da, doći ova kutija do tebe. Da, jest. Mislim, stvarno, ovo, nije, ovo je stvarno neplanski ispalo. Jest, neka. Drago mi je što si drago ti, je ta, ti... evo, koji si mi danas posljednji. Meni da, je malo, drago. Malo se, raz, što kažu, raspričamo i da... Da, jest, meni je drago i ti došao i to je to. Vidim, ti i Meca se dobro slaže. O, ono je, brate, mora slag fino. Čekaj, vi se znate dugo, jel? O, no, meni, on je meni rod, ja ću, ja ću, rod, on je meni rod, koji je rod, to je rod, meni. Znači, on je rođo o memeci, samo što on to ama nije znao. Da, sve to ide krv, sve je krv to jedna. Pa dobro, vi ste nekako ovdje svi Cazin, Kladuša, tako je, jes. Pomozi mi reći, Bihać, yes, Bužin, yes. Sve ste vi tu nekako, no, pa mora biti krvne i veze. Da, krv je mora biti, jes, tako je, jes. Joj, kume, na lijepom ste mjestu kupiti. A šta će? Ja... Morat ću kume, sve kako kuću ovdje kupiti. Pa evo, pravi Bog, da nama pravi meni Bog. Ja ti vidim. Eto, pravi nama. Evo. Pa ja, ja tako i ja duš. Ima bilo šta mu kažeš, odmah ona, evo. Ja kažem, ja kažem, pravi. Od srca. Ja vam dao krv, dao krv, treba mati krv, ja dao. Afere. Eto, to je krv dao. Zato i tebe Bog i pogleda, eto. I hvala, hvala Bogu, meni, meni, mora biti čuo, i nešto meni dvije usce. To je, ti sve gledao to sigurno. Ja sam. Eto, neću dalje priče. Ja sam. Jope, hvala Bogu, imam, jope. 95% sam yes. Upoznao kompletan yes. Tvoj život. Tako je. Jope, hvala Bogu, imam. Mm. Imam šta jeste, a moja djeca i to je to. Što najbitnije, kume. E, pitao mene, ja, evo, cijeli dan nisi jeo, a ja dao djeca, dao jeste. Ja ne bi jeo, cijeli dan ne bi jeo. Da. Evo, tako ja bi dao djeca jeste. Eto. Svaka čast, kume. Eto. Eto. A jel se dešavalo, kume, u zadnje vrijeme da, da ne imaš baš? E, da sam, hvala, da je problem. Dobro, jeste, a šta ću ja, ja jope čupa kako mare, čupa kako mare. Jel da? Čupa kako mare. Hvala Bogu. Da. I mi je ću... Borac, tamo, borac i ti. E, mora, šta ću, je, struja, voda, te, to se plaća, nema tu da bi. To nema, niko neće čekati. Ne, ne, to nema, to se, prije ja, ja, ja mu, budu da bi. Ja. Imao dobi vode, sad je, došao je zakon, mora vodu platiti. Dođe li kume puno para mjesečno za struju vodu? Dođe, dođe, to će, to mi, sve ček mjeć, sve sto reši. Meca je preuzeo račun. U suna, sve, sve suna plaća, jes Bogu, jes, to, to je to. E, ovo sam čekao kume da, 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 da čujem, ja ušima eto, svojim. Jes Bogu, eto, suna je, mi davo sve suna i vode i struna, kada je, evo,
platimo. To je sigurno. Znaš kako, kume, ja volim kad čujem neku informaciju, ja volim da čujem i drugu stranu medalje. On je nije huda, on nije huda koje svoje huda, šta je huda rado, on je mir, ne starije priče. Ja, ne znam. To je kaže. Mi ćemo sad, evo, pričali smo lijepi, starije i to. Pozdravit ćemo Mecu. Pozdrav Mecu, moj brat Mecu, on će doći. I ja mu, evo, lično zahvaljujem za to, eto, što je krenuo taj projekat s tobom. Nasmijavate ljude, lijepo to radite. Lijepo, da, prate vi. Simpatičan je. Pate, i ja pate, bome, no, tako. Dobro, ti skume poseban. Dobri ljudi, ljude. Ne, ne, ti si poseban, što se tiče tebe, ti si jedan. Znači, jedna kunda. A Meca je jedna, opet nešto drugo. Jedna kunda, kunde nema jedna kunda. Kunda je jedan, tu. Jedna kunda, jedna kunda. Samo jedan. Jedna kunda, jedna kunda. Joj kume, kad ti došao tamo, kad budeš dolazio u Tuzlanski kanton, ima da te safataju, dalje, da moj, se slikaju. Čeka, da... ima cura. Ima i cura, kume. Dalje, ima i cura, ali ti ćeš te kume oženiti za 20 dana. Tako je, 20 dana. Kume, zaboravi cure, to bo, je. Ja ću bolje cure. I to je tako? Jes tako. Zaboravi cure i gotovo. Bolje. Aj, vrete. Moj kum je opasan. Šta će, brate moj, tako ide. Idemo dalje, brate. Za iste pare. I bori svoje djecu, idemo jače. Bori svoje. Ko Bog da ti njih na salamet izvedeš. Vede, ko Bog da, eto, svako, vidim, super ti. Ja kada je svako svoje djete, gdje treba kupiti, hajmo. Ja. Moram šta ću. Ne znam šta ću izreći, eto imam šta ti reći. Ne, reci ti meni. Idemo dalje, idemo ljudi, gas, idemo gas, ljudi, samo gas. Idemo gas, ljudi, idemo, jače gas. Samo gas, znači nema gas. Stajanja, nema, nema čekanja. Nema staje, idemo gas. Biće ovaca ako bude. Biće, hvala Bogu. Ima jedan čovjek, moram hvaliti, rekao je čovjek kozu za djecu. To je baljeno kozu, daje, moram hvaliti. Reci mi kume, hrane, nije problem. Nije problem, hrane ima, evo, hrane, ja Boris Svojić, evo, ovo te mala, neće noći trike, ta mala, veća, neće. Neće kada vidi? Dobro, ti vidi sine, dobro. Vidi. Šta ću? Kume, da. Hvala ti puno. Hvala ti puno. Nisam te puno ele tušio. Nije, vaša šalja. Malo smo raspali. Malo, hvala ti, priče, malo. Yes. Bože zdravlja, vidit ćemo se mi opet. Neka, hvala Bogu, neka, hvala Bogu. Da li ćeš ti doći dole ili ću ja doći ovamo, to je sad nebitno. Dobro, ja imam što te upoznao. Dobro, ja da budem išao kad tamo piću kafu, gdje je. Ako voda. Bogu, ja neću. A to kad se budeš oženio, to volja slatku popit. O, hoće Bogu, to je Grka, to je Grka će biti. Jel da? To će biti Grka. Da, Grka kafa biti. Ja to ne sumnjam da neće. To je biti Grka kafa. To će biti, da. To će biti, ljudi. Gori masanca. Gori mača, gori sa. Evo još jedne osnica. Joj, to je biti. Čekaj, evo ovako, čekaj, lijepo. Evo, to. Hvala i vama, poštovani gledalci. Evo, ćeš ti se obrati gledalcima. Pozdrav, ljudi, i puno i kuma tu došlo. To je čovjek pravi, ovako je. I rođa, pazi, i trojice došli. Hvala puno, on došli. Mašo naš kuć moju. Evo je moj, i pravo. Pozdravljamo vas. Pozdrav.